Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Ja sam ovaj mali. Kad ti je bio mali? Ovaj mi je otac. Ovde sam 62 godine. Ovde? Da, ovo je radnje. 28. sam rođen, došao sam po zarođene, kupili su pantolone, kratke pantolone zarođene i ovde više ostao sam, od 5 godina do danas. Skoro 100 godina ova radnja je berbernica. I kog, jel se više šišaju ili briju? Boga mi, ovde je pijac, ima sva i svašta, i šišanje i brije, ali više uvek šišanje. I jesu se menjale frizure? Stalno, uvek se menjaju, bili što šizici, sa drugačkim kosama, sada kraći, Umprofor, prijatno, doviđenja. Šta je Umprofor frizura? Umprofor zvone je visoko, samo napred malo da ostavi, skoro čeljava. Ranije smo zvali Alavros, ali sad nije to Alavros, to ništa nije sad. Leteći džavoli sad. Mi radimo i ovaj posao i sa ovom poslom šta ide, mi smo i suneći. Znate što znači to suneći? Ne, nije vam poznato. Evo, vidite ovde šta radim. Aha, suneće je. A vi i to radite? Ovdje je skoro 40 godina to radim ovdje. I otac. Sam rekao, on je momentalno najstariji majstor u Bisku. Baba Sida. Ja sam došao. Baba Sida. Otac, svi smo ovdje bili mušteri kod njega. Njegov otac meni je napravio sunet. Njegov otac mene sunet je napravio. Yes. A koliko ste imali godina, se sećate kako? Pa 4-5 godina sam imao. 5-6 godina, tako je bilo. Veliko. Znam ja sam bio sa njim samo gotov. I šta vi najviše volite da radite od toga? Da šišate, brijete, sunetite, šta da radite? Pa sve. Ja to je to, dolazi jedan sa drugoga. Najstariji, majstor. A brkove, ili ima brkove? To je brkove, to je malo... Mladi niko ne zna. Džirtažo. Mladi niko ne zna. Ne zna da štucuje, jel? Pa brkovi ne zna da to teraju, jer će berberin ako ne zna brkove, ništa ne pravi. Španija, Belgija, Francija, Holandija, Tunis, Malta, Maroko, Alžir, Sicilija, Korsika, Italija cela, za sunetinje. Još nisam ni jedan dan odsutan ovde, od radnju, samo ako sam na sunet. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.